Ja sam profesorka švedskog i naravno da mi je važno da te gledam dok imamo čas, da imamo kontakt očima i da vidim kako izgovaraš reči. Radim od kuće. Naravno da komšije baš sad prave buku. Ja sam profesorka švedskog. Naravno da pijem vodu iz čaše iz Ikea. Ja sam profesorka švedskog. Naravno da volim... Ne volim zimu. Ni najmanje. Inte alls. Ja sam profesorka švedskog. Naravno da imam adventsljusstake kod kuće. Ja sam profesorka švedskog. Naravno da prijateljima kupujem lakriz švedski da probaju. Ja sam profesorka švedskog. Naravno da svuda vidim švedsku zastavu. Ja sam profesorka švedskog. I naravno, to je stolica na kojoj sedim, radim časove online ili gdje.